Peca svira rok. Peca prosto obožava rok. Zato je spakovao svoju gitaru i doputovao u London, prestonicu rock muzike. Evo prodavnice muzičkih instrumenata. U izlogu je stajala fenomenalna električna gitara. Peca je morao da je pogleda izbliza. Čim je otvorio vrata prodavnice, začula se bas gitara. Kakav zvuk! Šta se to tamo dešava? Kada se udruže klavir i saksofon, svi odmah požele da zaigraju. A sad čujte kontrabas. Uz taj ritam svako mora da zapucketa prstima. Kome bi palo na pamet da će u autobusu slušati usnu harmoniku? London je stvarno prepun raznih iznenađenja. Garažom su odjekivali zvuci bubnjeva. Ovi muzičari su stvarno neverovatni. Kako bi bilo da napravimo svoju rock grupu? Svi Pecini drugari želeli su da sviraju u grupi. Nedostajale su im samo Daire. I evo Pecine rock grupe na snimanju u studiju. A ovo je solo na klavijaturama. Kada su završili sa snimanjem, zajedno su slušali pevače. Na kraju su napravili veliku žurku da bi proslavili objavljivanje albuma. Bio je odličan. Živeo rock! U Londonu smo čuli ove instrumente. Gitara, bas gitara, električna gitara, bubnjevi, daire, saksofon, klavijature, usna harmonika, kontrabas, klavir.